Gospodine Vasiću, sve čestitke, ponovo ste u upravnom odboru veoma važne institucije kao što je NALED, o čemu se danas govorilo. Evo da čujemo sada vaš komentar. Verujem da će ovo biti jako korisno za naš grad. NALED izaziva veliko interesovanje, kao što ste videli na skupštini. Blizu 200 delegata je bilo na skupštini, predstavnici vlade, parlamenta, mnogih međunarodnih institucija. I zaista meni je velika čast da treći put budem izabran u upravno telo, upravni odbor NALED-a. U nekim upravnim odborima, institucijama gde sam bio pionir, sad sam već postao veteran, ali radit ćemo istim žarom kao što smo do sada radili. NALED je izrastao u jednu respektabilnu instituciju, tu se ostvaruju mnogi kontakti, mnogi uticaji, imate mogućnost mnogih poznanstava i pored toga što radimo za članstvo, radimo i za naš grad svakako i ja ću to nastaviti u daljem periodu. Vi ste i ranije isticali da lokalna samouprava našeg grada ima jako dobru saradnju sa vladom. Evo danas upravo možemo da se ponovo uverimo da NALED jako dobro sarađuje sa vladom Srbije. To je opet jedna sprega gde se može nastaviti za dobrobit našeg grada. Naravno, NALED je partner vladi na svim dobrim postupcima i zakonima i inicijativama koje vlada radi. Sa druge strane, NALED je kritičar vlade kada to treba, kritičar lokalnih samouprava kada se uvede parafiskalni namet i razne druge stvari. Dakle, NALED u fokusu ima poboljšanje uslova, ambijenta za poslovanje u gradovima i opštinama, a to bez vlade i bez gradova ne može. Bitne su naravno i privrednici, oni daju svoje mišljenje, svoje inpute, svoje kritike i nevladine organizacije i to NALED vrlo vešto objedinjuje.